Ćao svima, mi smo grupa Artan Lili. Nastupat ćemo na Bedem Festu 24. avgusta, iako festival traje 24., 25. i 26. na Tvrđavi u Nikšiću. I ovim putem pozivamo sve ljubitelje rock'n'rolla i dobre muzike da nam se pridruže te večeri na Tvrđavi u jednom pravom, adekvatnom rock'n'roll okruženju, jer ono što mi u stvari sviramo je taj ortodoksni rock, beogradski rock'n'roll, i nadam se da ćemo svi da se dobro provedemo to veče. Tako da 24. avgust, Tvrđeva u Nikšiću, grupa Artan Lili. Artan Lili po drugi put u Crnoj Gori. Tako je, da. Tako da iskoristite... mojoj rodnoj Grudvi. Tako je. Iskoristite priliku i dođite da nas vidite. Tako da, vidimo se 24. Pozdrav!